Gospodin Živojin Stevanović sa svojom usnom harmonikom. No, pre nego počne da svira, ja bih ga zamolio da nam kaže nekoliko reći o tome zašto je odabrao baš usnu harmoniku, otkad svira usnu harmoniku i ako zna, koliko će još dugo da svira? Pa, svirat ću sve dok se mogu. Inače, sviram od malena, to sam zavoleo i kad sam bio kao momčić u selu, ja sam bio aktivan učesnik u takmičenju sela opštine Zaječar. Da, susreti sela. Susreti sela, da. Kasnije sam prešao u Kristalu, Staklara je onda bila. Da. Onda sam u vezi Staklare, oni su organizovali isto ovako emisiju. Ja sam onda dvostruki učesnik bio u Beogradu, direktno na televiziji Beograd. Da. Kasnije sam, onda kad sam penzionisan, došao ovde, šesta mi je godina, kako sam aktivan isto i ovde učesnik i od strane uprave kulturno-umetničkog društva penzioner, dobio sam i pohvalu. Što znači? Pismenu pohvalu. Da imate dosta tog sviračkog iskustva. Jeste. A večeras će nam osvirati na usnoj harmonici? Dva kola. Jedno kolo ću da sviram u pratnju sa orkestrom, a jedno ću da sviram sam. To je Timočko i Zaječarsko kolo. Pa izvolite. Thank you.
godina je završila svoje učešće u našem programu i meni jedino ostaje da se njoj zahvalim za učešće uz ovaj lepi buket po ovoj cvećari bonsai. Hvala, baš je predivan, baš je moja boja i zahvalim se. Znači, pogodio sam. Dragi gledalci, sada će nam se Stanimir Ilić obratiti sa jednom od svojih zdravica. Pa, da ga čujemo, gospodine Stanimir, izvolite. Dobar dan, dobro i zdravo nam bili domaćini mili. Pomogni, gospode, stavi me među dve gospodje, pa neka bude njihova volja, a ja ću da poljubim koja je bolja. Pomogni Bože, sreću i zdravlje, rodio se Pavle, piti hoće, a raditi neće. Kad se čep čuka, on je tuka. Kad se kopa, on opa. Kad se reže, on beže. Kad se praši, on se plaši. Kad se bere, on se dere. Po lozje, da ne ostaje grozje. Aj, Irlija, Čokarlija, puna kuća dečurlija. U svako ćošence, po jedno detence, a na sredinu po desetinu. Žena viče, manse Ilija, ta rakija, samo praviš dečurlija. Sve mogu, a bez žene i rakije ne mogu. Rakijice, rako, ja te volim jako, al ti mene češće u šanac polako. Tolko znamo, tolko pokazamo, ko zna više, rodile mu višnje, ko zna bolje, široko mu polje. Živeli svi tako redom, pod ovom gredom, ko nam zlo misli, nakon opasne kvisi, ko pije, da mu ništa nije, ko daje, da mu se ne poznaje, ko ima, može da zaima, ko nema, morat će da drema. Boške, boške, pečene kokoške, pečeni jagnjići, jariti prasići i ćurani za budžovani. Zdravo, Dragane, a za tebe u kondir ako ostane. Živi i zdravi nam bili, posetioci mili. Živeli! Kad čovek polazi kud na konju, pa mu konj mokri na polasku, nije dobro, a kad balega, dobro je. Kada putujući naiđe na zeca ili na zmiju, ili mu te životinje pređu put, nije dobro. Kada se mačka umiva, okrenuši se ka istoku, sluti na lepo vreme. Kada se okrene zapadu, sluti na ružno. Ovca je među svom stokom blagoslovena životinja. Sve od nje čoveku koristi, i vuna, i koža, i mleko, i meso, i papci, i rogovi, pa i sama balega. Koza je veleseljaci od đavola postala, ali je to drže ljudi samo zato što je vrlo mlečna. Kad pile leži pored vatre, neko će u kući bolovati. Kad pevač zapeva na kućnom pragu, ako se okrenuo u kuću, doći će gost. A ako gleda od kuće napolje, neko će iz kuće putovati. Kad čoveka svrbe usta, ljubit će se s kim. Kad ga svrbi levi dlan, primat će pare. A kad svrbe desni, davat će. Kad ga svrbi nos, ljutit će se ili će plakati. I evo, posle ovog lepog kazivanja, ne ostaje mi ništa drugo, nego da gospođi Dudić čestitam uz ovaj lepi buket cveća koji je darodavac poklonio vama, a to je cvećara bonsai. Čestitam. Sada ćemo pored sa gospođom Nadom Lačković. Ona, pored ovih radova koje možete videti na panoima, evo, primećujemo, radi još nešto. Dakle, ja bih vas zamolio da nam kažete, imate ovde radove, izložili ste ih, šta je sad ovo, gospođo Nado, što vi sada trenutno radite u rukama?
Pored ovih izloženih radova, trenutno radim deo jedne zavese. Inače, radim od malena, ta ljubav za ručne radove je prešla od moje majke na mene. To je moj hobi. Slobodno vreme ispunjavam time i veoma sam sretna kada uradim jedan deo i kada ga postavim tamo gde mu je mesto. Ja vidim da uglavnom žene rade heklaju. Da. Da li vi smatrate da to može, recimo, da se svrsta pod neki umetnički rad? Pa, u stvari, svaki ručni rad je jedno umetničko delo na svoj način. Recimo, vez je jedna vrsta umetničkog dela, heklanje je druga. Pa kao što vidite, i ove naše nošnje su naše bake radile i to je jedno umetničko delo koje danas puno vredi. Da. I koliko bi vam, recimo, sada vremena trebalo da ovo završite? Pa znate šta je, nikad ja ne radim da bi to bilo brzo gotovo. Ja ga radim polako. Ali sigurno. S ljubavlju i kad stigne. Da. Eto, dragi gledalci, to je bila gospođa Nada Lačković. I za gospođu Nadu, kao i za ostale učesnice koje su bile tu, cvećara bonsai postarala se da dobije ovo lepo buket cvećara.